U službi onkologije već se koristi nova komora za rastvaranje citostatika. Direktor bolnice dr. Goran Petrović istakao je da je kupovina ovakvog aparata bila prioritet i da će biti od neprocenjivog značaja zaposlenim lekarima i sestrama u pripremi terapije za onkološke pacijente. U opštoj bolnici Pirot su postojala neutrošena sredstva iz ranijeg perioda. Ministarstvo zdravlja je dalo saglasnost da ta sredstva možemo da iskoristimo za nabavku prioritetne preko nepotrebne opreme. Nama je komora za rastvaranje citostatika bila prioritet broj 1. Posle više zahtjeva upućena i ministarstvu i raznim donatorima nismo rešili problem, a ovog trenutka, ovog puta smo uspeli sami da zahvaljujući toj, kažem, saglasnosti, kupimo komoru. Vrednost opreme je oko 2 miliona i 800.000 dinara. Nadam se da će ta komora značiti pre svega osoblju u svakodnevnom radu, posebno u pogledu bezbednosti. Primjenom ovog modernog aparata zaposleni na ovom odeljenju radit će u mnogo bezbednijim uslovima, rekla je doktorka Dušica Mijalković, onkolog, koja je ovom prilikom naglasila da se rastvaranje citostatika od 1975. godine, kada je formirana ova služba, radi u improvizovanim uslovima. Mi smo danas dobili jednu od najsavremenijih digitalnih laminarnih komora za rastvaranje citostatika, čija je svrha u stvari da spreči upravo širenje, izlaženje tih toksičnih čestica citostatika van laminarne komore i na taj način su naše sestre koje rade u aseptičkim uslovima, dakle rastvaraju citostatike u aseptičkim uslovima, zaštićene od toksičnih efekata supstanci. Ne samo sestre, nego naravno i sredina u kojoj se nalazi komora i u kojoj rade ostali zapošljeni. Iako su bile adekvatno opremljene za rad sa improvizovanom komorom, novi aparat uliva dodatnu sigurnost, kaže medicinska sestra Ivana Stojanović. 30 godina smo u ovom poslu i radimo onako kako radimo. Imale smo zaštitnu opremu, od mantila do maske i kape, rukavice, naravno. I ono što bi htela samo ja da dodam s moje strane kao sestre, da smo dolazile srećne i zadovoljne na posao, a i pacijenti su ti koji su u stvari bili zadovoljni, gledali su kao anđele u nas, bar onako kako su oni rekli, a to je najvažnije, da imamo dušu, veliko srce i široki osmeh kad ih dočekamo svaki dan na poslu. Tako da smo zapravo na pravom mestu i u pravom poslu. U ovoj službi radi samo jedan specijalista onkologije. Doktorka na specijalizaciji iz ove grane medicine vraća se da pojača njihove redove najranije 2022. godine. U proseku od 30 do 40 prođe kroz ambulantu, a oko 10 recimo imamo terapija dnevno. Ja mislim, pošto mi svakog meseca radimo presek, statistiku koliko imamo pregleda i terapija, mesečno oko 120 terapija prođe kroz dnevnu bolnicu. Da li je dovoljno da jedan lekar radi? Nije, ali ono što je dobro to je što sam sagledana od strane menadžmenta, tako da uvek imam mladu doktorku koja nije na specijalizaciji, koja je pripravnik ili sekundarac, da tako kažem, i koja meni pomaže u tom nekom dnevnom radu. Ambulantu da, ali recimo uzimanja anamneza, one klasične propedeftičke stvari, oni to završavaju, tako da to meni puno, zaista mnogo znači, inače ne bi mogla da radim. Komora za rastvaranje citostatika nabavljena je u vreme vanrednog stanja kada su je dobavljači dopremili, instalirali i organizovali neophodnu obuku za zaposlene u ovoj službi.